ova godina je bila bogata kao i svaka, možda čak i bogatija od svake prethodno. U ovoj sezoni obeležavamo 60 godina postojanja i umetničkog rada. Imali smo dosta turneja, iščekuje nas još, sad da krajem godine idemo na turneju po Republici Srpskoj. Upravo smo došli sa turneje iz Istočne Srbije, tako da bila je to dosta plodonosna godina. Imali smo otvaranje sezone u Budimpešti, u MUPA teatru. Mi nemamo neki određeni repertoar koji, odnosno određeni sklop koreografija koji uvek ide. Repertoar je uvek različit, kako kad, to zavisi i od doba godine i od naše spreme. Ništa to sad nije specijalno teško za nas, uvek se trudimo da izvedemo na najbolji mogući način. Normalno nešto bude teže, nešto lakše, ali u pitanju je velika ljubav prema igri i pesmi, tako da nije ništa strašno teško.